našem odiranju vas vodimo na 41. Belgrade Fashion Week. Imaćete prilike da pogledate reviju o boji život svim srcem. Posle toga vam prikazujemo fantastičnu reviju u crvenom i pogledat ćete vrlo interesantne sagovornike sa 41. Beogradskog Fashion Weeka. Modiranje. Crveno, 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 crveno je boja ljubavi, crveno si draga ti i ja, i crveno smo mi. Goga Grubišić sa mnom večeras na 41. Fashion Weeku u backstage, revija fantastična, podrži život oboj u crveno, produži život oboj, preboj. Prođi sa mnom kroz crveno. Crveno, jesi se nafarbala svim bojama, gde je crveni detalj? Pa naravno, sad... Gde je crveni detalj, gde? Već smo blizu Uskrsa, tako da... Aha, jaja se spremaju. Iako sam ja ovako svedeno crveno. A gde je crveni detalj? Pa kako, gde? Wow, ovde. Više, evo na moje ruci ima više crvenih detalja. Wow, čekaj, čekaj. A glavni je ovde u mom srcu. Da, vidim, a i ovde isto imaš i zelene šokice, pa sa crvenom bojam se da upore. Poljubci, crveni, aura. Kaži mi, samo aura. Jesi uživala? Jesi uživala? Pa aura, uvek živiš pozitivnog raspoloženja. Uživala sam, bila sam na ovoj revi koju Fondacija Hemofarm je prošle godine pokrenula sa Fashion Weekom i mislim da je to vrlo važno i da se šalje jedna stvarno jako, jako važna poruka na našem društvu i mislim da ovo što ove godine da obratimo evo, više pažnje. Evo kreće line-up, dere se Adriana Belović. Za zdravlje trebamo, evo znači je. Što više da se odmoramo, izbjegavamo stres i posvetimo više pažnje svom zdravlju. A kad smo zdravi, onda smo i lepi, onda smo i moderni i onda sijamo, imamo auru. Jedan fantastičan crveni plišani sako, fotografkinja! Odma u kadar, odma. Fotografkinja dolazi u kadar. Ne može, kažeš mi, draga Ivana, ti radiš analognu fotografiju, ti radiš vrlo nešto specifično. Pojasni nam malo to. Pa dobro, koliko je specifično i nije toliko, ali moderna je digitalna, mada ja volim film. Ljubav je film. Film je... A ljubav i moda? Ljubav i moda, jesu. A moda ovde iza nas, Boško Jakovljić, moj kolega. Ovo je fantastično, bila sam juče na revi i ja sam oduševljena. Možeš da zabeležiš možda moju malenkost? Apsolutno, evo. Moja kamera tebe, a ti mene. Ovde pored Boškovih modela, molim te. Gde ćemo imati prilike da vidimo neku tvoju fantastičnu izložbu? Evo sam ovako, baš sam sad dogovarala ovde, to jest saznala sam da 22.4. u Čumić distrihu će biti izložba nas par, grupna fotografija, kod Davida u galeriji. Tako da dođite. Evo ovde moje drage koleginice Jelene Tinske, koja naravno ovde pored našeg kolege Boška Jakovljevića, pored njegovih modela. Jelena, ti si večeras bila jedna od top zvezda i koliko sam ja shvatio, ti si izašla sa svojom čerkom, je li tako? Upravo, kaži mi, vi ste nosili čije modele? Valentina Obradović. Pa naravno, jedna od naših najčuvenijih kreatorki. Evo, upravo, Ljubica se skida, tu je i Valentina. Ljubica je Valentina. Kaži mi, kako vam je bilo u modelima? Bilo nam je divno, imali smo veliku tremu. Tremu, pa to se ništa nije vidio, ti si stari profesional. Ne, zato što je sasvim drugačije kad izađeš da igraš i kad izađeš da glumiš. A ovo kad moraš da hodaš nije lako. Ja to znam. Nije, ali dobili smo aplauz na izlasku. Naravno. Vidimo se u nekom od tvojih formata, to jest u tvom formatu, vrlo brzo. Šta nam spremaš novo? Miru Karanović. Pa naravno, Mira Karanović, pa kako? Pa ako ona nije obojila život u crveno, ko jeste? Jel' tako? A ti izgledaš kao i uvek? Evo, trudim se. Svetski. Modiranje. Sa nama su naravno u kadru Ljubica, evo jedan presatki dečko koji nam lupka u mikrofon. Ljubica, ćerko Jelene Tinske, naravno Valentina Obradović, čije ste modele nosi. Pokušavamo, ne možeš da staneš u kadar ponovo, pokušavamo da skinemo krunu, to jest tijaru. Ar tijara neće svoje glave. Ona ne želi svoje glave. Ti si princeza, u stvari večeras. Ti si večeras što se kaže... Okrunisana. Okrunisana zvanično, pred svima. Ovi mali lučići. Ovo su moji mali lučići. Ovi preslatkiši, kako se oni zovu? Artemon i Vid, a Fedor je na putu. Naravno, i ekstra sretna baka. Ekstra sretna. Kaži mi, kako ti je bilo u modelu dok ste šetali te i mama? Ne znam da ste imale prilike do sada da učestvujete na nekoj reviji. Ja mislim da nikada. Nikada, ovo nam je bilo prvi put i stvarno nije nam scena strana. Lup, jeste probile led? Bilo je teško, ali jesmo. Ali efikasno. Bilo je sjajno. Znači, super si se snašla. Da, divno je bilo. Hvala Valentini i Fondaciji Hemofarm.
Da. Tiara neće s moje glave. Neće s moje glave. Savršeno. Valentina, kaži mi dušo, Jelena i ovaj, njena čerka Ljubica su stvarno večeras izgledale maestralno, s obzirom da nismo imali prilike do sada da ih vidimo ovaj, zajedno na pisti. Da. Kaži mi, ovaj, kako si došla na ideju da napriješ ove fantastične modele? Pa, dok sam pravila skice, imala sam u isto vreme od Beogradske nedelje mode i modnog studija Klik zadatak da pronađem dame koje će te haljine izneti. Naravno, nisam mnogo razmišljala, nekako je odluka pala da to bude Jelena i da to bude Ljubica, ali mi je pala na pamet i naša druga, Milica, jel tako? Platimo kartu 500 funti iz Londona i doći će. Nismo mogli. Da nose sve tri, ali pošto nisu... Za neku letnju reviju, za neku letnju reviju. To mi je u planu i moram priznati da ni jednog trenutka nisam imala bojazan da li će to biti dobro, a večera smo se svi uverili da su bile najšarmantnije. Upravo je, koliko znamo, one su bile jedine majka i čerka večeras na pisti. Pa dobro, ovo je najbolja ženska u gradu, mi se uvek trudimo da imamo sve top, top, top. A ovo je modiranje i ovo je 41. Fashion Week. Hvala vam puno. Modiranje! Modiranje vas naravno uvek vodi na najbolja dešavanja i trudi se da vam uvek da ono što je top od mode, od života, od ljubavi. Dajemo vam srce za ovo izdanje modiranja i vidimo se u sledećem. Modiranje! Walking on the moon.